Znači, ovo su preporuke koje su poslate svima sa rečenicom da sama ministarstva i same javne ustanove naprave svoje planove. Izuzete su, kao što sam rekla, i vrtići, i škole, znači obdaništa, i bolnice su takođe izuzete. Naravno, i ono što je od vitalnog značaja, to sad već, to je u domenu takođe i bezbednosti.